I ovog utorka Crveni krst Pirot i Zavod za transfuziju krvi iz Niša organizovali su akciju dobrovoljnog davanja krvi. Kako kažu lekari, akcija u Pirotu uvek bude uspešna jer se ljudi rado odazivaju, a zaliha krvi ima dovoljno. Ovo je još jedna uspešna saradnja Crvenog krsta Pirot i Zavoda za transfuziju krvi Niš. Za sada je odziv odličan, nadam se da će tako nadalje i biti. Očekujemo Piroćance da dođu danas u što većem broju. Do 11 sati krv je dalo 35 ljudi. Do kraja dana ovaj broj trebalo bi da se duplira. Kupljeno je nekde oko 35 jedinica krvi, tako da to je odličan odziv za sada. Mi smo ovde do 16 časova, tako da se nadam da će svi zainteresovani danas doći i dati dragocenu tečnost. Nama su uvek sve krvne grupe potrebne, tako da nadam da ćemo danas zadovoljiti naše potrebe. Svakog meseca u Pirotu organizuju se ovakve akcije utorkom u prostorijama Crvenog krsta u Pirotu.